postignuto u svetu, mi treba da koristimo. Znači, nama je mnogo lako, ovde koji sedimo, mnogo lako. I u našoj vladi je mnogo lako, našem predsedniku je mnogo lako. Zašto? Zato što je sve u svetu je već dostignuto šta treba da se dostigne. I mi ne treba ništa da idemo napred. Mi treba samo da prepišemo to što oni rade. Znači, nemojte da se mučite sa novim stvarima. Sigurno je to što proizvodite, verujte mi, već neko proizvodi. Idite da vidite i samo prepisujte. Kako se organizuje država? Pa to je najjednostavnije vidjeti Austriju, Finsku, Slovačku. Kako su one organizovane, tako da se organizuje. E, bit će problem kad budemo stigli njih, kad budemo trebali nešto novo da imamo. E, to su veliki problem. Ja neću to da doživim, ali Boga mi mislim da i vi nećete doživiti.